Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras o tome kako se živi u Vojvodini, da li joj je konačno vraćen stari sjaj i kako se danas živi u Novom Sadu, razgovaram sa gradonačelnikom Novog Sada, gospodinom Milošem Vučevićem. Dobroveče, dobro mi došli i hvala što ste došli. Dobroveče vama i hvala na pozivu. Evo, baš smo i pomenuli pre emisije, mi smo radili jedan intervju kada ste vi došli na čelo Novog Sada i vi ste meni tada rekli, mi budimo Novi Sad, to je naša uspavana lepotica. I sad mene zanima da li je ta uspavna lepotica probuđena konačno i da li ste zadovoljni. Evo, proteklog vikenda ste proslavili dan Novog Sada, pa eto, sjajan povod da se malo osvrne na te godine. Dobro se sećate, fenomenalno se sećate. Mislim da možda mi to bio prvi, svakako jedan od prvih intervjua nakon izbora 2012, znači početku prvog mandata. A dobro, sarađivali smo i na nekoj drugoj televiziji da ste radili. Pa ja mislim da je se Novi Sad probudio, da se budi, ako mogu kažem, to je jedan proces. Ne možete ga naglo probuditi, ne bi valjalo. Evo, mora da to buđenje i razgibavanje ide onako u lepom jednom trenutku i kontinuitetu. I dobijem potvrdu kada dođu ljudi koji nisu bili dugo u Novom Sadu ili nisu dolazili jedan period, pa kada kažu da vide promene na bolje. Skoro mi je bio zamjenik gradonačelnika Dortmunda, pa kaže 10 godina nije bio u Novom Sadu, za dan grada baš. I kažem, toliko su ogromne promjene, ne možeš da prepozna više grad u pozitivnom smislu. Pozitivnom smislu i to je neka satisfakcija. Evo, kad živite svaki dan u gradu, sa gradom, iza grada, onda vam to postaje sve svakodnevnica. I ne možete dobro da sagledate kako je to bilo pre par godina. Često, odnosno, retko vidim, ali kad vidim, onda razgovaram moju baku koja je po majci. Ona je u 91. godini rođena u Novom Sadu. I onda kada slušam nju kako je nekad bilo u Novom Sadu, onda vidite koliko je to, što je, mislim sad, za istoriju je to vrlo kratak period, za ljudske veke, lepe godine, 90 plus, ali vrlo lepe godine, ali u istorijski neke okvire to kratko period. Vidite onda da Novi Sad za manje od jednog veka prošao takve transformacije da je to prosto nezamislivo, da je neshvatljivo, ako smijem da kažem, opet u pozitivnom smislu. I to je dobro, to jeste jedan princip koji vas vodi dalje, da se stalno nešto menja, time ne ugrožavate i ne urušavate neke kulturno-istorijske celine, ne kvarite neki duh grada koji prožima i drži i ono što je bilo pre 100, 200 ili što treba bude za 100 godina, ali svakako morate stvarati neke nove sadržaje i svaka epoha mora da ima neki svoj moment i da ostavi neki svoj trag. Trudimo se da taj trag bude dobar i pozitivan. I svakako činjenica da sve više ljudi dolaze u Novi Sad i to je pokazatelj da grad ima neku potentnost, da ima neku privlačnost, da ima neki šarm, da ima neki sadržaj koji privlači ljude. Što je s jedna strana dobro za grad, a nije dobro možda za druge opštine ili gradove koje ostaju. Da, ostanu u senci. Da, pa ostaju bez svojih stanovnika. Impozantan je bio ovako dan grada, kako ste proslavili. Ja sam pratila malo u medijima kako to izgleda ovako, baš i one gromovanje. Pa mislim da mi da imamo, nije moja tekovina, da ne bude da sam sad sve ja tu nešto donam. Prosto je to nasleđena jedna forma proslave dana grada. Pri februar, kada je Novi Sad 1748. dobio status grada i ime, Srbi i Nemci koji su tad živjeli u gradu su se, i Jevreji i Jermeni, nešto Mađara, su se udružili i skupili novac i u rajnskim forintama platili taj status od Marije Terezije, austrijske carice. I onda je ona dala tu povelju o slobodnom gradu, tako da se vojna uprava više nije mešala, zanatlije trgovci su mogli da rade. Grad je ubirao svoj porez i stekli su se uslovi da se razvija. Naravno, to je bio jedan od momenta kada grad dobija ime i status, simbol, ali svakako i pravi ambijent da je privlačan za tadašnju ekonomiju, za te uslove. Iako je bio jedna varošica na jugu Ugarske, nije nešto bio preterano atraktivno. Mislim da Marije Terezije nešto mnogo nije značio, čim ga je za relativno malo para dala u taj status, dala mu taj status. Da je to moment koji neko je osetio da je to put. Mi sad ćemo snimati film o slobodi Novog Sada vezano za Evropsku predstavnicu kulture 2021. Da ćemo imati ekranizaciju, film i seriju. Razgovaramo i sa RTV-om i sa, ako smijem da kažem, i sa Telekomom i naravno Fondacija 2021, odnosno grad Novi Sad, i da po prvi put ekranizujemo, odnosno u toj formi
medijskoj, odnosno kulturno umetničkoj, prikažemo kako je to Novi Sad nastao kao grad. Inače, priča onako dosta romantična, kako su se oni probijali sa tim parama do Beča, mislim, nije to biš bio koridor 10, pa da vi sednete u auto i kupite vinjetu na granici i vozite do Beča, bilo je dosta zanimljivo da prođete da vas neko ne opljačka, da vam ne oduzme, da vam ne ocarini i da se to ne završi neslavno po one koji su krenuli sa tim novcem ka Beču i da završa taj posao kako. Ali, eto, da ne dužim mnogo, lepa jedna priča, opet se nadovezam na činjenicu, ćemo sledeće godine biti Evropska predstavnica kulture, da ćemo ići u tu priču o danu, odnosno kako je Novi Sad nastao i kako je krenula priča. A inače, Novi Sad je bio baš to preko puta Petrovaradinske tvrđave, tako da je tvrđava je starija od grada. Dobro, možda je rano sad da pričamo kako će izgledati ove samo proslava, ali evo, otkrili ste nam jedan nešto. Nije ni uobličan potpuno program, to se još uvek se definiše, znamo kada će početi. Rijeka je počela onaj ove godine za 1. februar, a mi ćemo početi 13. januara, će biti prvi događaj, otvaranje. Zašto 13. januar? Zato što ćemo baš uteti, i to radimo sve poslednjih par godina, Novi Sad na tome insistira. Mi obeležavamo i Novu godinu i 31. i 13. I imamo tu jasnu definiciju, jedan grad, dva kalendara, dve nove godine, dva dočeka. Dva dočeka je po različitom konceptualnom prikazu, metodologiji. I moment kada mi postajemo Evropska predstavnica kulture i zvanično, jeste moment koji mi hoćemo vežemo za nešto što je identitetski nacionalna osobenost ovih prostora. Tako da 13. januar, odnosno pravoslavna ili srpska novogodišnja, kako god hoćete da kažemo, jeste nešto što je karakteristično za ovo podneblje. I da je to jedan momentum kada ćemo mi da otvorimo, otvaraju tu ceremoniju i najavimo da ulažemo u 21. tada i počinjemo da budemo Evropska predstavnica. Tako da, verovatno će biti mnogo stvari, ali nije to samo pitanje broja manifestacija, koncerata, predstava, ne znam, tih manifesta koje možda vidite, ima puno stvari infrastrukturnih, ima puno stvari programskih, ima puno stvari koje su strateški bitne za dalji razvoj kulture, odnosno ulaganje u kulturu, jer kultura jeste jedan onako kamen temeljac Novog Sada i dolaskom Matice Srpske iz Pešte, iz Sant Andreja, iz Pešte, odnosno u Novi Sad, iz Budimpešte, u Novi Sad i osnivanjem Srpskog narodnog pozorišta, Novi Sad postaje i dobija taj atribut Srpske Atine i centar duhovnosti. Pa kultura je najbolje, da sam rekla. Jeste, mislim da zaista... I turistički će biti značajno. Apsolutno, ona je kompatibilna i sa ekonomijom, privredom, turizmom, što god hoćete, sa univerzitetom, sa obrazovanjem. I kada se tu dobro pozicionete, mislim, Novi Sad tu ima šansu. Ne može Novi Sad nikad bude u tom kapacitetu snažan kao što je Beograd. Mislim, prosto glavni grad uvek ima svoj potencijal veći, snažniji i to je logično. Novi Sad bi trebalo da bude u nekim našim okvirima, po meni, po mom nekom skromnom sudu, kao Sankt Peterburg u Rusiji. Znači, ne može nikad Sankt Peterburg da stigne Moskvu. Nije prirodno, Moskva će uvek biti snažnija, ali Sankt Peterburg opet ima neki svoj šarm. Ali ne bi ni trebalo, ja mislim. Ne treba, ne, naravno. On je tako pozicioniran, da je mu i kultura, univerzitet, deo energetskih kompanija, deo IT-a, deo te priče. Ili kao, ako hoćete više, neko voli istočnu priču, ako hoćete zapadnu, onda kao recimo u Škotskoj Edinburgu, odnosno na Glasgow, koji je grad festivala i grad koji je puno položen na upravo priču oko kulture i za kulturu. Mislim, kultura zaista bitna, nekima se to čini da to nije tako važno, da je samo pitanje kanalizacije vodovoda, ne znam, asfaltiranja. Naravno da je to bitno, bitno, jako bitno, ali ne možete bez kulture da živite. Znači, to je kultura nešto što vas identifikuje, što vas oblikuje. Kultura je nešto što nas vezuje danas i nas ovde večeras kod vas u Staroj Pazovi i da smo u Banja Luci i da smo, ne znam, u Budvi i u Kumanovu ili ne znam, nijakde u Kninu ili u Vukovaru, kultura nas vezuje. Nema veze što postoje administrativne granice, druge države i sve to, ali jezik, kultura, pismo, vera za one koji se tako izjašaju. Prosto identitet. To su stvari koje su vanvremenske ili nadvremenske i koje ne možete administrativno da zabranite, ako neko, nažalost, pokušava i to.
Apsolutno se slažem sa vama. Novi Sad ima dve titule, ne samo Evropska predstavnica kulture. Da, bili smo prošle godine Evropska predstavnica mladih. Pa le, mislim da je sve dobro prošlo i da smo zaista dosta uradili kvalitetnog i priča se nastavlja. Pričali smo i sa predsednicom vlade, gospođom Brnabić, ima ideje da od sledeće godine krene izbori nacionalne predstavnice mladih i da to što Novi Sad radio u pogledu uključivanja mladih u sve te stvari, procese, odlučivanje, kako god to hoćete da nazovemo, i generalno obezbeđivanje većih fondova za mlade i osnaživanje čitave te zajednice, a time borba da nam ta deca, ti mladi ostanu u našim gradovima, u našoj državi, se organizuje, kažem, na državnom nivou i da taj talas Opensa, odnosno omladinske predstavnice Evrope Novi Sad, proširimo na nacionalni okvir i da vodimo računa mladima ili probamo da vodimo računa mladima u svim delovima Srbije. Nije omladinska predstavnica, mnogo pitaju ljudi, pa šta je to, pa šta ste radili? Opet nije pitanje broja koncerata ili broja nekih spoljnih manifestacija. Prošlo je na desetine hiljada mladih kroz različite radionice gde su oni obučavani, osnaživani, gde mi razvijam preduzetnički duh, gde su oni dobijali neke nove informacije, neka nova znanja, da sutra budu i konkurentni na tržištu, naravno finansijski su pomognuti, da vide da postoji briga o njima, ne u izbornoj kampanji, ne kad su izbori, nego stalno. I ono što je najvažnije, da oni odlučuju o pitanjima koje se tiču njih i da shvate da to nije pitanje korpusa prava, nego da imaju i veliku odgovornost zbog toga. Tako da nama je celu priču oko omladinske predstavnice Evrope su nosile omladinske organizacije. Grad je formalno pravno bio administrativno nosila titule, ali smo mi to izmestili apsolutno iz gradske uprave. I opet su vodili omladinske organizacije. Mi smo praktično nevladinom omladinskom sektoru da li da vodi priču. Naravno, oni su morali poštuju budžetska pravila, zakonska rešenja i sve ono što je legislativa za sve nas, ali je poenta jeste bila da se uključi što veći broj ljudi i da dobijemo sa njima jednu vitalnost i neku novu energiju, svežu krv koja nam je trebala. Uopšte čini mi se da gradonačelnici, predsjednici opštine i Srpske napredne stranke nemaju tu politiku nedodirljivosti, kako smo gledali u periodu pre 2012. Ja se nadam, ne mogu sad da isključim da neko možda je, verovatno ima neko ko je mi zaluta, ko nije dobro. Mi smo u ovom mandatu od 16. do 20. govorimo o SNS-u, Srpskoj naprednoj stranci, mi smo promenili, a to govorim sad kao potpredsednik glavnog odbora, šest predsednika opština u Vojvodini. Šest predsednika opština smo promenili, su ljudi se otuđili od građana, od naroda, od ostatka organizacije, prosto su postali nedovoljno angažovani, nedovoljno posvećeni, zalutali su u nekim svojim ličnim željama, aspiracijama koje nisu bile na pravcu opšteg razvoja i javnog interesa. I time smo pokazali da princip smenjivosti je prisutan, ne pred stranački kongres, ne pred unutar stranačke izbore ili opšte izbore, nego mi to radimo i to smo radili i sigurno sam da ćemo to raditi i u periodu kada nemate izborne procese. Ili unutar stranačke, ili opšte. I svakako je to opomena i dodatna opomena svim predstavnicima SNS-a koji dobiju podršku, pre svega govorimo o lokalnom nivou, od svojih komšija, od svojih sugrađana, da vode računa o tome da ne mogu se opustiti to što neko bude izabran za predsednika opštine, ne sme da doživi, ili gradonačelnika, ne sme da doživi da je to sada pitanje privilegije da ima vozača i sekretaricu i ne znam šta, nego da je izabran da radi mnogo više. Vi što više napredujete u politici, vi u stvari dobijate sve veću odgovornost, a gubite prava. Naravno da ima pojedinaca koji imaju drugačiju percepciju i da polaze od toga da kada su dobili neki mandat, da su oni u stvari postali nešto mnogo važniji i bitniji i ne shvataju da je njihova odgovornost prema građanima se udvostručila ili utrostručila, a ne da sad svi treba da ničice padnu na kolena kad ih vide. Tada, ljudi su greše, ljudi smo greši se, ali, kažem, pokazali smo s tim promenama da nema nepromenjivih. Naravno da ima uvek problema, mislim, mi smo toga svesni, da ima
da neko je bolji, neko nije toliko angažovan, neko je više angažovan, neko vremenom izgubi energiju, neko ima druge ambicije, neko ne ostvari rezultate, to vam je kao u životu, to prosto je, stalna je borba kadrovska da nađete najbolje rešenje. Evo, rekli ste, već ste pomenuli da bi trebalo da se i ostali gradovi u Vojvodini razvijaju, dakle, pretpostavljam da mislite o tom ravnomernom razvoju gde i jeste jedan program Srpske napredne stranke. E sad, najteže je postići tu umerenost prosto i podjednakost. I sad kako vam ovi... Pa nije lako, ti ali su svuda isti uslovi, znači, prosto nemaju svi iste uslove sad. Jedno je biti opštinom Sremu, a jedno je biti opštinom Zapadno-Bačkom ili Severno-Banatskom okrugu. Ili Južno-Banatsko. Pa evo baš da pomenemo Staru Pazovu kad smo... Pa Stara Pazova ima takve predispozicije i perspektive da to fenomenalno to je. Ne možete ovde ništa loše da očekujete ako ste i ole racionalni, ako ste posvećeni i dobro radite. Strašna je pozicija Stare Pazove. Na dva autoputa, na reci Dunavu, na blizu aerodroma, blizu Beograda, nije daleko ni drugi grad, Novi Sad, tu je Fruška Gora, mislim, to je takav potencijal da je to nezamislivo, zaista, mislim, zamislivo je, Bogu hvala. I vidite koja je i broj investitora, investicija ovde, i Stara Pazova, svakako, po svojim kapacitetima, zaslužuje da ima status grada. Ne odlučujem o tome ja, naravno, ali nadam se da će Pazova biti grad, to mogu da kažem. Tako da ja vidim da je Pazova po svojim kapacitetima, ovde ljudi se ne smanjuju u broju, što je isto važno. Čak i ako rade, i ako idu u školu, se dolaze, pa naravno, pošto što je, pa evo, vi ste Beograđanka, mislim, da je mnogima iz Beograda i komotnije da žive u Staroj Pazovi, posebno u podunavskom delu, ne znam, da sam vidio puno ljudi iz Beograda da je kupilo kuće, došao tu da živi, pa tu im je prijatnije, vjerojatno, za 10, 15, 20 minuta su s autoputa dođu do Pazove i ovde žive, nemaju gužvu tu takvu kao što imaju u metropoli, kao što imaju u glavnom gradu i opet sutra idu na posao, što je i brže nego možda iz nekih drugih delova. Ali su i stanovi jeftini, tako da ih kupuju stanovi. Troškovi su života jeftini, ali nemojte zaboraviti faktor komoditeta i ambijenta. Tako da ovde nemate sve to što Beograd naravno možda vam pruže, ali na ovoj strani imate mir, koja hoće malo da živi mirnije i staloženije, može zaista da živi. Tako sam vidio dosta ljudi koji iz velikog grada, ne kažem firme koje imaju ovde i za neke proizvodne cikluse i za neke vrste poslovanja, Pazova kao opština, daj Bože sutra grad, je povoljnija za rad nego u Beogradu. Nemate problem takav parkinga, lakše se pronalazi, nije ta gužva, znači za neke transportne kompanije, za logističke centre, pogledajte, najveće logističke centri u Srbiji, ako se ne varam, se nalaze na teritoriji Pazove. Mislim da to najbolje pokazuje koja je to prednost. Činjenica da imate dva autoputa i da imate reku Dunav i da ste na, ne znam, 20-30 km od glavnog grada i 50 km od Novog Sada, pa šta ćete bolje? I onda ne čudi što je stopa nezaposlenosti tako mala. Pa ja mislim da Pazova zaista bukvalo nema stopa. Mislim, ima taj prirodni prag, ono prosto, su ljudi koji verovatno ne žele da rade, imaju neke druge prihode, neke druge druga interesovanja. To je fenomenalno. Ovde sad poenta da rastu plate, da konkurencija u stvari podiže plate. To je, kad kažem konkurencija, mislim, kad vam dođe nova velika firma, onda vam ona odmah na tržištu rade da bi pronašla dobar kadar, mora da uđe sa boljim uslovima. Onda i ovi drugi poslodavci moraju se bore da podižu plate. Sad to poslodavci ne vole da čuju ovo što ja govorim, ali je to jedini, pa to je jedini način kako vi da zaista dižete platu u onim realnim okvirima, znači da ne bude to sad neka fikcija, nego da se ne i u privatnom sektoru, koji mora biti dominantniji, izazove ili prouzroku ili ekonomski opravdano dovede do povećanja plata. Tako da nije samo pitanje boljeg poslovanja, mora biti konkurencija. Ako nemamo konkurencije, mogu da više zarađuju, ali da ne dižu plate poslodavci. Tako da samo činjenica da ima konkurencije, da vi možda birate, da možete nađete bolje drugo radno mesto sa boljim uslovima, tera motiviše da. Pa naravno, to je. Zato ljudi moraju da razumeju zašto država se trudi da dovede što više fabrika, što više centara, što više kompanija, što više velikih brendova. Zato što time direktno utičete na ceo ambijent
o kome sam i o kome smo malo pre pričali. Vi ste juče i učestvovali na konferenciji tim povodom kako poboljšati život u gradovima Vojvodine, kako lokalne samouprave prosto animirati da se uključe isto u tu priču. Da, evo, kakvi su značajni zaključici odatle? Da, to je već sad tradicionalni panel u Skupštini Vojvodine, gde je jedan od panela na toj konferenciji Vojvodina u ovoj godini, 20. je bio posvećen gradovima i opštinama, odnosno učestvuje su gradonačelnici i predsednici opština. Srema je bio gospodin Gak, predsednik opštine Inđija. Imali smo predstavnike Kule i Sombora, Kikinde i Novog Sada, znači svih delova Vojvodine, sva tri regiona smo, Bačku, Banat i Srem, su pokrili organizatori. Znate što, opštine ili gradove su uvek, da kažem, prvi u kontaktu sa građanima, ali građani su prvi u kontaktu sa lokalnom samoupravom. I uvek je prva adresa opština, odnosno grad. I za ono što jeste nadležno i za ono što nije nadležno, to je prosto tako. Ali da je većina nadležnosti, čini mi se, spuštena baš na lokalne samouprave, što je dobro. Ali mislim da je sada tendencija nekako od 2012. posebno 2016. da više opštine i gradove ni nemaju taj tu barijeru kao mi nismo nadležni za to. Da, javite se, ne znam, ministarstvo. Pre svega mislim tu na predsednike opštine, gradonačelnike, zaista strude da ne kažu pa to nije moje pitanje, to je pitanje sad ne znam za pokrajinu, to je pitanje nekog državnog ministra. Nego pokušavaju da oni budu ta karika i spona između građana i možda neke adrese koja treba raditi. To je moj utisak, moguće je da negde grešim, svakako je to moguće i realno, ali je uloga gradova i opština veoma, veoma bitna. I oko evrointegracija, već kako Srbija bude dalje išla prema evrointegracijama, da će nivo učestvovanja lokalne samouprave biti sve veće. Zato što to je karika koja je veoma, veoma bitna za implementaciju svih ovih poglavlja o kojima se priča. Pa evo poglavlje koje se tiče zaštite životne sredine. Pa pogledajte prečistači, deponije, kanalizacija, vodovod, pa sve to na lokalnom nivou. Naravno da nam je potrebna pomoć države, su to veliki, veliki projekti i nema mnogo opština, nema dovoljno budžeta, odnosno nema sredstava u budžetima za te investicije, ali to su sve lokalne priče. Pitanje deponije je uvek lokalna priča. Prečistač, lokalna priča, kanalizacija, opštinska, odnosno gradska priča. Gradovi i opštine su tu veoma, veoma bitni igrači na terenu sveukupnog ambijenta u državi. Evo, kada govorimo o vašem Novom Sadu, moram da vas pitam na koju ste ovako investiciju najponosniji? Bilo ih je bezbroj, a sad kad bi pričalo o tome, vjerojatno bi mi trebalo dve emisije da to... Ima tu dosta završenih projekata, što je jako važno, i novih investicija. Teško je izdvojiti nešto što sad može, evo ja sam 8 godina na čelu grada. Teško je da kažete sad jedan moment ili jedna investicija ili jedan objekat da je najvažnije, ali svakako imajući u vidu i činjenicu da je naš jedini Nobelovac pisao o mostovima, onda su mostovi onako ne samo građevinski ili možda i najmanje građevinski objekat. Kada premostite dve obale, odnosno spojite dve obale, premostite neku reku, posebno reku moću kao što je Dunav, najveću evropsku reku, onda je time uspeh zaista onako potpunije. Tako da završetak Žeželjevog mosta i mosta koji je drumski železnički jedini u Novom Sadu, koji je i na koridoru vezano za železnički saobraćaj i vezano za brzu prugu Beograd-Budimpešta, jeste moment koji će obeležiti šta god da bude i kako god da bude ceo ovaj period. Naravno, bilo mnogo drugih stvari da sad nešto ne preskočim ili da nešto ne prenaglasim, ali eto, ako mogu kažem, most je najznačajniji. Posledno što sam ja 2012. nasledio ozbiljne probleme oko tog mosta, 2011. je tadašnja vlast po demokratskom strankom je ugovorila neki navrat na nos ugovor, verovatno pred izbore da 2012. se slikaju kako kreće izgradnja mosta i kad to radite tako ofrlje da bi se slikali i da bi u kampanji neki dobili poen, onda posle toga imate samo problem i možete čupati kosu. Mislim, ja ne mogu, ali ovo ja nemam, ali ko ima, taj može. Tako da neko je mogao čupa kosu, ali... Radili smo, da je moment kad Pajtić pokušava to da blokira dok je vodio pokrajinsku vladu. Vrlo složena procedura, da nije to sad sve idealno, pa da treba ovi izvođači da sklope tamo te kocke i mozaik pa da napravimo most. Nego je bilo mnogo, mnogo tehničkih, administrativnih,
ekonomski, pravnih prepreka da do toga dođemo i taj moment kad smo 1. septembra 18. kada je predsednik otvorio, predsednik Vučić kada je otvorio most, to je zaista onako nešto što je bio veliki moment, ali da vas podsjetim, mi smo se time tek vratili na ono što su 99. uzeli. Ili Novi Sad, s vreme NATO agresije, ostao bez sva tri mosta. Jedini smo grad kome su sva tri mosta srušeni i potvrdili smo fenomen da Novi Sad ima više mostova ispod reke nego nad rekom. Sad se ta stvar pomalo popravlja i nadam se da ćemo graditi nove mostove. Žao mi što nisam za ovih 8 godina uspio da krenem sa izgradnjom još jednog mosta. Objektivno nisam mogu. Možda sam i morao više da radim, ali teško je bilo pošto... Dobro vreme ispred vas. Pa jeste, ali prosto... u sledećem mandatu, kako god bio, Novi Sad mora krenuti sa početka izgradnje još jednog mosta, inače će imati ozbiljni saobraćajni problem. Mislim, postoji lokacija, planske akti, ali treba ići na projektovanje, imovinsko-pravne odnose na projektovanje i naravno način izvor finansiranja. Moglo bi se desiti Novi Sad u narednih 5 do 10 godina, da ne pogrešam sad zbog rokova, da bi je najmanje 2 mosta nova, oba drumska, ne govorimo o mogućem pešačko-biciklističkom kod Petrovačke tvrđave. Jedan se tiče autoputa Ruma-Novi Sad i deo tog autoputa je i most na reci Dunav, nizvodno malo od Novog Sada prema Sremskim Karlovcima i praktično ta obilaznica oko Petrovaradina i spajanje na autoput Beograd-Subotica i Srema preko Petrovaradina. A drugi je ovaj most koji mi planiramo kao završetak zapadne obilaznice oko Novog Sada i Bulevara Evrope, koga sam isto završio, taj bulevar je najduže u Novom Sadu. Ima dobri projekat, a naravno treba i vreme, vam kažem, kad vodite, kao kad vodite i neki sportski tim, kao kad ste i vodite neke misije, isto i kad vodite grad i opštinu, prosto je potrebno vreme da prestane za velike, velike projekte, tako da jedan mandat je realno, nije to alibi priča nikako, je realno kratak period da bi postigli one krupne vidljive rezultate. Treba period dok se pripremi, dok se slože kockice, dok se vi organizujete, dok vi shvatite gde se šta dešava, kako funkcioniš u stvari. Vi ste imali dosta problema. Pa onda izbori neke najeđu, pa onda nasledđeni problemi. Prezaduženost Novog Sada. Niko nije nasledio od nas opštine kao da smo u Švajcarskoj sad izvršili primopredaje. Nismo mi nasledali Cirih i Ženevu 2012. pa sad kao vi samo treba, sve teče, vi sad samo treba da vidite da možete da još malo to popravite ili ubrzate. Prosto to su bile takve udarci i takvi orkanski udari da je trebalo to sve izdržati. To je teško sad i danas i doživeti, verujte. Nije mnogo vremena prošlo, ali to danas deluje ne nezamislivo, ali onako kao da je bilo daleko, a to je bilo pre 8 godina. Bila potpuno drugačija situacija. Ti prvi dan je to bilo zaista onako za... Da, znam da ste pričali tada o prezaduženosti Novog Sada. Evo, Novi Sad je bio jedan od retkih gradova posle toga, po vašem dolasku na čelo grada koji nije bio zadužen, a sada je situacija da ima duplo veći budžet, što svakako jeste. I nismo ga zadužili ni za dinar. Da, sve ove godine. Ni za evro, ni za dolar, ni za švajcarac, da ne bude, da sam nešto preskočio. Nismo zadužili... Ako budemo radili neke finansijske aranžmane, ćemo raditi za neke velike projekte. Da li je to centralni prečistač, da li je to novi most, da li je to deponija, da ozem. Rekonstrukcija Spensa. Mislim da ćemo ući da predsednik je najavio rekonstrukciju Spensa u okviru projekta Srbija 2025. Mi ove godine imamo sledeći plan za Spens. Radimo sigurno rekonstrukciju zatvorenog bazena. Kad kažem bazena, ne mislim samo na školjku, nego ceo, kompletan i plažni onaj deo, i svlačionice, sve to, sanitarni čvor, ploč, sve što čini taj zatvoreni kompleks zatvorenog bazena. To je 120 miliona dinara investicije, taj projekat je gotov. Mi ne žurimo mnogo s njime, neće biti deo izborne kampanje, zato što je ovo olimpijska godina, imamo takmičare koje se pripremaju za Tokio. I moment kada ćemo krenuti u rekonstrukciju zatvorenog bazena na Spensu, koji inače, verovatno ne, curi, ja ću reći curi ispuštava vodu, od 1999. godine. Da li je moguće da je toliko vremena prošlo? Moguće. Svi smo bili... 20 godina. Da, 21 godinu. I moment kada ćemo krenuti u rekonstrukciju je kraj maja, početak juna, kada počnu da rade otvoreni bazeni i na Spensu i na sajmištu, da bi moglo da se nesmetano odvija i sportske aktivnosti i rekreativne.
i da ne ugrozimo taj proces, da ne, pošto imamo dva zatvorena bazena, da ne prebacimo sve na jedan taj preostali, jer neće moći da izdrži po kapacitetima i sve sportske klubove, i vaterpolo, i plivačke klubove, i škole plivanja, i građane sa rekreacijom, napravit ćemo kolaps, pre svega možda ugrozimo vrhunske sportiste. I onda smo dali odluku da rekonstrukciju započnemo krajem maja, kažem početkom juna, kada počnemo raditi sa otvorenim bazenima. I radimo, ja verujem da ćemo do kraja aprila imati pripremljenu tehničku dokumentaciju, za tehničko-projektni zadatak, izvinjavam se, da ćemo to napraviti dogovor sa Fakultetom tehničkih nauka, da nam postavi projektno-tehnički zadatak za izradu projekta za rekonstrukciju. Ministar Ljajić nam je obećao 1 milion evra za projekat. IBRD nam je obećao grant od 700 hiljada, vidjet ćemo koliko će trebati, naravno, para, dinara, evra, izvinjavam se, 700 hiljada evra za projektno-tehnički zadatak. To je znači skoro 2 miliona evra samo za projekat. Ne postoji projekat, do dana današnjeg nema projekta rekonstrukcije Spensa. I onda bi 2021. u okviru programa Srbija 2025 mogli da apliciramo za rekonstrukciju Spensa. Spens bi ostao na toj lokaciji, a arhitektonsko bi zadržao taj oblik, taj izgled, ali bi se zamenio fasadni omotač, to je onaj stakleni omotač, u novi fasadni omotač, kvalitetniji, izdržljivi, pod današnjim standardima, energetski isplativi svakako. Velika misterija zamena krova koja je u katastrofalnom stanju. Sređivanje sportskih terena, hala svih unutra. Bazen već sad, jer mora, a ovo sve ostalo, i klizalište, i velika i mala dvorana, kuglana, stojno-teniske, borilački sportovi, sve ono što postoji na Spensu. I rashladno taj toplotni sistem kako bi leti bilo prijatno, a zimi toplo, da nemo te kontra aktivnosti. Pre svega kad su neke velike sportske ili koncerti, kad su velike događaje, onda kad bude puno ljudi, prosto ne radi taj sistem na najbolji mogući način. Eto, to nam je zaista velika ideja. To je rekonstrukcija Spensa, možda ide do 35 miliona evra, tu sad grube procene, nema projekta, ali govorimo o velikom projektu i bio sam ponosan kao predsednik Vučić na promociji Srbije 2025, ako sam vrlo, to je bilo 28. decembra, Spens stavio kao, apostrofirao kao jedan od velikih investicija u oblasti sportske infrastrukture. Evo, ono što je meni lično sjajno je što kod vas deca u obdanište idu tako besplatno, kada je reč o državnom obdaništu, a kada je reč o privatnim, to su subvencije. Jeste. To je velika stvar, ja sam mnogo ponosan na to. Mnogo smo ulagali u predškolsko obrazovanje, generalno obrazovanje. 2012. sam nasledio dug od gotovo milijardu dinara predškolske ustanove. Milijardu dinara dugova predškolske ustanove. Pre svega za poreze i doprinose za vaspitačice i sve zaposlene. Zatim za neplaćene troškove za prevoz, za grejanje, za namirnice, sve ono što su kupovali. Pravila se fikcija, zaposleni su dobijali platu, ali su suštinski dobijali samo neto platu koja treba da ide u penziju, nije mogu da ide u penziju. Zato što nisu plaćeni porezi doprinos, ko se, ne daj Bože, razboleo, nije mogu da dobije bolovanje kako je trebao, ono sa svojim prinadležnostima koje vam po zakonu pripadilo, opet nisu bili plaćeni doprinosi. Danas smo u stanju posle 8 godina da kažemo da je potpuno besplatno za 16.500 devojčice i dečaka koje idu u predškolsku ustanovu, Radosna Tislanova, i sad ima jednu ustanovu veliku. To je rekordni broj deca koje smo upisali, znači izgradili smo među vremenu nove kapacitete, nove obdaništa, proširili postojeće, rekonstruisali. I verujem da je to onako na ponos Novog Sada, da smo pokazali da kad pričamo o tom duplo većem budžetu, kad pričamo o boljim ekonomskim rezultatima, kad pričamo koliko je važno da dolaze nove fabrike, nove investicije, koliko je važno da smo dve evropske prestonice, da ljudi mogu da osete u stvarnom životu, u realnom prostoru i vremenu šta to znači za njih. Ne samo u smislu da vide novi bulevar ili novu kružnu raskrsnicu, ili projekat mosta, ili projekat rekonstrukcije Spensa, nego da osete i u ličnom budžetu, da osete u njihovom domaćinstvu podršku i jačanje grada, jer je to pobeda svih Novosađana. Takvo stanje i bolje ekonomije. I hteli smo da taj paket podrške bude pre svega usmeren na pronatalitetnu politiku, odnosno na pitanje zadržavanja
i našeg naroda i građana u ovim prostorima, pre svega dece i mladih. I ta mera naša i taj paket mera je praktično jedan dodatak svemu onome što država radi kroz svoje podsticajne mere. A videli ste da će država u fokusu Srbije 2025 biti upravo da na podršci mladima i za zadržavanju mladih u Srbiji. To je ključna bitka, to je bitka svih bitaka za naš narod. Da nam narod ostane. Rekao bi, država ima izuzetnu empatiju sada prema mladima. Pa mi nećemo preživeti, kako bi rekao. Uopšte rekonstrukcija škola, kada pričamo o svemu. Ne samo tome, nego mora mnogo da se pomaže i porodicama sa više dece i porodicama sa decom i da se pomažu mladi da dobiju stanove po nekomercijalnim cenama, po najpovlašćenijim cenama, kao što najbolji studenti i najbolji đaci treba dobiju posao, da dobiju posao, da se uvodi dualno obrazovanje, prosto to je cela lepeza mera. E, mi smo krenuli 2015. kad smo videli, to je trajalo već, da mi ne možemo da upišemo svu decu u gradska obdanište, prosto je veći broj dece nego što su kapaciteti gradskih vrtića, što s jedne strane super priča, u suštini nemate problem, nemate deficit dece, nego imate svake godine sve više i više dece da se upisuje. Onda smo doneli odluku, i mislim da smo tu stvarno prvi grad u Srbiji, da smo krenuli sa subvencijom za privatne vrtiće. I to je bila muka da smo to izgurali, administracija ne može, kako to, kako to kreće, birokratija bez da razmišlja. I nekako smo i to korak po korak slomili, taj otpor administrativni, i krenuli sa subvencijama deca u privatne vrtiće. Bar malo olakšali roditeljima koji nisu uspeli da upišu decu u gradsko obdanište, znači one koji su ostali da te, ružno rečeno, ispod te crte. Onda smo, prethodno smo uveli Vidovdansku nagradu, gde smo nagrađivali svake godine za Vidovdan najbolje đake osnovnih i srednjih škola sa novčanim iznosima za postignute rezultate na školskim, nacionalnim, državnim, evropskim, svetskim prvenstvima iz raznih predmeta, iz sporta, iz kulture, iz matematike, stranih jezika, istorije, kako god, geografije, da ne preskočim nešto. I ti je pokazali, mi prepoznamo najbolje đake. Mi najbolje đake na kraju školske godine za veliki praznik, za Vidovdan, želimo posebno da nagradimo, kad grad kaže, mi smo ponosni što imamo takve klince. I mi se ponosimo vama, ne da vas stavljamo margine, nego evo, nije mnogo, ali evo grad daje nekih stotinak evra kao podršku svakom od vas pred početak školske godine za sve to što ste uradili. Ako je neko osvojio više nagrada, on ima pravo da dobije više puta, da kažem, tu nagradu. Tako da ste motivisani, ako ne mislim da je to naravno ključni motiv daleko od toga, ali dobijete neki vid satisfakcije i pažnje. Krenula Vidovdanska nagrada, krenula subvencija za privatne vrtiće, zatim smo napravili sledeću meru, a to je da smo prošle, odnosno na početku ove školske godine u jesen 2019. obezbedili za sve đake prvake komplet udžbenika besplatno. Svi đaci prvaci, negde oko 3800 đaka prvaka u Novom Sadu ima, su dobili komplet udžbenike od grada. Bez dinara, ništa. Za sve predmete na maternim jezicima, na jezicima na kojima slušaju nastavu, grad je obezbedio udžbenike. Deo đaka je uvek dobijao, odnosno dobija po nekim drugim kriterijima od ministarstva prosvete. To su pre svega socijalno-ekonomske ugrožene ili porodice sa težim materijalnim statusom, ali grad je, ovaj gro koji je, ne znam sada, 95% preostalih, grad je izdvojio novac i kupili smo za sve đake udžbenike. I rekli, evo, mi želimo roditeljima đaka prvaka da pomognemo i našim đacima, prvacima, poželimo taj početak jednog novog životnog doba, ulazak u taj svet odraslih, da kažem, ili stasavanja, već prelazak iz jednog perioda samo igre u period učenja i sticanja znanja, da kažem, evo, grad je tu isto neki rođak, neki prijatelj, neki komšija. Da, oni se prosto nosiće izopšteno, izolovano. I da pokažemo, ljudi, sad mi smo dosadni, pričamo o tim suficitima, pričamo o budžetima, o nekim ciframa. To sve dosta ljudima delo imagino. Sada je bilo 12 milijardi, sad 15, pa sad je 29 milijardi. To delo je onako, teško je to sad sve doživeti, ali kada vidite, ali kada vidite svakog đaka prvaka 1. septembra da očekuje komplet udžbenika, onda ljudi mogu da osete šta znači priča o suficitu ili nekim ekonomskim rezultatima. I onda smo, naravno,
ima dosta mera da nagrađujemo prvorođene bebe za 1. januar, za dan grada, za treće dete. Da treće dete je sve besplatno u gradu, prevoz, vrtić, obdanište, upisuje se, boravak u školi. Sad, ne govorim taj niz mera koje su mnogobrojne, ali ne pogađaju celu populaciju. I moraju da postoje, naravno, to su ekstra neke mere. I onda smo, kad smo pravili budžet za ovu godinu, za 2020. rekli, to, mi smo došli sad skoro od 30 milijardi budžeta. Čekajte, to je dobro. I važna je priča o kanalizaciji, vodovodu, važno je da asfaltiramo, važno je da stavljamo nove bandere, treba imamo rekonstrukciju Spensa, da imamo most, da imamo sve to. Dobro, evropska smo predstavnica kulture, dajemo sve, podržavamo. Treba imamo šta još možemo da radimo za ljude. I onda smo, naravno, razmišljali, došli do ključka, da napravimo potpuno jednu revoluciju, da bude potpuno besplatan boravak dece u gradskim obdaništima. Nula dinara, nula bodova, ništa. Nisu ni bili ni prethodno veliki izdaci roditelji, bilo oko 3-4 hiljade mesečno po detetu. Ali grad je finansirao više od 80% toga. Ako to ostalo još neki 20%, da grad preuzme ti 20%, i da mi rasteretimo roditelj. Znači, kada imate dvoje dece, mi smo sad rasteretili za onaj mesečni račun infostana, praktično. Pa da, to je taj iznos. Tako, to dođemo na to. Pa 12 meseci, pa nešto znači. Pa neko dobio besplatni udžbenik, pa neko dobio besplatnu kartu. Sad ćemo gledamo da snizimo đački pokazne karte. I onda kažemo ljudi, evo još dodatne, rastu plate i penzije u državi. Stabilno, više ljudi radi. Počinjemo malo da dišemo bolje. Evo još dodatnih nekih paketa koje vam pomažu. I to je stvarno nešto na sjajnu reakciju. Krenulo je sve, funkcioniše. To nije bajka, to nije priča, to nije science fiction, mislim. To nije predizborna neka kombinatorika. Kad su mi rekli, pa to vi radite zbog izbora. Pa ja kažem, ljudi, ja sam to teo da radim zbog izbora. Ja bi to objavio 1. marta ili 1. aprila. Ne bi 1. aprila da ne bude šala. Na vreme, da. Ali ja bi objavio na 3 nedelje pred izbore to. I samo o tome pričao 3 nedelje. Ja sam to objavio 5. decembra 2019. 4-5 meseci pre izbora. Pa valjda bi čekao onda same izbore pa bi rekao, evo, mene sad sa generalnom idejom. Nego smo mi to radili ozbiljno i odgovorno. To je bio koncept novog budžeta za 2020. godinu. I to je počelo da funkcioniše i radi. A ne samo da smo to uveli, nego mi gledamo i pripremamo i gradi se novo obdanište i 3 se nova projektuju. Znači ćemo mi širiti kapacitete generalnog obdaništa, što će opet zahtevati veće izdvajanje od grada. Znači će biti, Bogu hvala, ne znam, 1000 novih mališana upisane sa 16,5, mi ćemo doći na 17,5 hiljada, grubo govorim brojeve, da ne pogrešim. A ako budu dobre tendencije u budžetu, mi smo spremni i voljeli bi da povećamo i subvenciju u privatnim vrtićima i time pokažemo da nismo zaboravili porodice, dece koje idu u privatne vrtiće. To su sjajne vesti. Ja moram da vas pitam, je li dalje imate onu lepu praksu da primate ljude u opštini, da pričate sa njima? Primam i tira svaki dan. Ja se sećam koliko ste imali predmeta onda na stolu kada smo radili taj prvi intervju. Vi ste rekli, evo pogledajte koliko me čeka predmeta koje moram da odgovorim. Ja ne mogu sada da vam izbacim broj koliko smo ja, pomoćnici i ja primili. Ne spremem, nekoliko hiljada ljudi je to ukupno. Sada ne pogrešam vam broj, to je neverovatan broj. To smo uveli svaki utorak, su otvore vrata, ali ja primam, pomoćnici gradonačelnika primaju samo utorkom, a ja primam svaki dan me ujutro neko sačeka ispred gradske kuće i to je normalno. I što sada muči građane Novog Sada ovako najviše? Sada ima raznih ljudskih muka. Raznih ljudskih muka. Teško je to. Ti razgovori su veoma teški. Ne čudi što su ranije funkcioneri bežali od toga. Nije lako to raditi. Ne u smislu sad nego neko slušati. Da je, to treba i rešiti na neki način. Ali vam je to, ali to je toliko otrežnjujuće za jednog političara. To je lek da ne zalutate. Za mene je to pravi lek, to je vitamin C pravi, da budete zdravi, da čujete šta se dešava, kakva muka muči ljude, s čim se susreću, šta se stvarno dešava. Ne šta vi vidite iz kabineta, iz vaše kancelarije, sa zadnjeg sedišta automobila, nego šta se dešava u stvarnom životu. Kako ljudi, kako građani imaju percepciju nekih rešenja i nekih događaja, nekih odluka, nekih mera. To je otrežnjujuće zaista. Nije lako, ali je otrežnjujuće. To su vrlo teški razgovori.
dolaze vam ljudi u problemima, neće niko da dođe, kome je sve potama, šta će da dođe, kod gradonačelnika ili predsednika opštine. Dođe možda je bilo možda 5%, pa bilo je, ne kažem. Da se upozna. Ali to je mali procenat da dođu ljudi da imaju neku ideju, inicijativu. Da. I mislim, naravno, to su sjajne stvari. Što isto, okej, da. Ma to je sjajno. Mada se ta kategorija se nešto češće opredeljuje da mailovima se obraća. I ta sad korespondencija je jako učestala i aktivna. I mi odgovaramo bukvalno isto. Dobro, ali vi ne bežite od ljudi, vi ne, kad izađete na ulicu, vi dozvolite. Ali tako da vam dolaze, da vam dolaze, da vam dolaze ljudi koji imaju komunalne probleme, imaju probleme oko posla. Oko posla, da pretpostavljam to najviše. Imaju zdravstvene, nažalost, probleme. Imaju probleme sa komšijama, sa tamo imovinsko-pravnih odnosa. I jedan ne mali broj ljudi koji ima probleme oko pravosuđa, odnosno sudski predmet. Koliko uspevate da rešite te probleme, da ih uputite, da ih povežete sa... Pa trudimo se da ne upućujemo nikoga, da ne bude da smo mi... Neću da doživim mene i gradsku kuću kao neke skretničare. Da, prebacivanje loptice. Nije, to mislim da je to jedna ružna navika. Nije mi poenta da ja kažem, dobro, sad je tu kancelariju 52. Nego ja zovem kancelariju 52, pa da vidim šta možemo da uradimo. Nemoguće sve rešiti. I mislim da to ljudi znaju. Ako 10 problema rešite i 3-4, to je velika stvar. Umeđu vremena će nastati nova 2-3, a vi ćete rešiti neka nova 2-3 ili 4 predmeta. To je prirodno. Ne možete nikad rešiti sve. To je život, mislim, to da bi to bi bili na nivou utopije, raja, kad bi se sve moglo rešiti, ne bi bilo problem, to nije realno. Ali naravno da nekad je ljudska reč i razgovor znači ljudima. I osjećaj i razumevanja, i empatije, i podrške, i možda rešavanja neke druge stvari koja u tom trenutku nije glavni problem za njih, ali negde ih isto tišti i muči, isto olakšava život nekog građana, nekog pojedinca ili neke porodice. Tako da je to jedan otvoren dijalog sa mnogo teških tema, ali je neophodan ako želite da budete bolji, ako želite da građani su zaista uvere da vodite računima. Ne možete sve pomoći. Ne možete sve rešiti, izvinjavam se. Ne možete svima pomoći. Ali morate da pokušavate i težite da imate sluha za što veći broj ljudi, za što veći broj situacija i da probate da rešavate što veći broj, naravno, tih predmeta ili slučajeva. Ne mogu da rešim kad su sudski predmeti. Ja kad sam nešto prozvao sud, ja mislim da sam dobio najveći broj poruka podrške. Jer to je eksplozija bila nezadovoljstva ljudi sa pravosuđem. Kad sam komentarisao presudu oko Bubala i Luke Beograd. Ja sam dobio mailove iz cele Srbije, pisma kojima su ljudi iznosili sopstvenu muku, iznosili sopstvene primere neke nepravde, za njih nepravde. Da, to ih pokrenulo samo. Tako da vidite koja je tu muka i koja je tu onako jedna ogromna akumulacija nezadovoljstva građana. To je što zaista, ja dolazim iz, da kažem, pravosudnog sistema, iz advokature. Ne može pravosuđe kaži da je nezavisno, ne sme bude nezavisno od građana. Treba bude nezavisno od izvršne vlasti. To nije sporno, ali što vi kažete da ste vi nezavisni od građana, da vi ne položate računa nikome, da vi sudite kako hoćemo. Vi sudite po ustavu i po zakonu, a sudite u ime naroda. U ime naroda, svaka presuda stoji da je u ime naroda. Naslov presude uvek u ime naroda. Možda kažete da vi ste nezavisni. Ne, niste nezavisni, deo naroda. Vi presuđujete u ime naroda. A sa što oni vole da niko ne sme da komentariše ništa nikogo, pa to, izvinite, i komentarišu i nas. Komentarišu neke sudije, ono je sudija Majić, kako se zove, komentariše sve sa čisto političkog aspekta. Se bavija sudije, ne znam, apelacijenog suda u Beogradu ili, ne pogrešim, mislim da jeste apelacijenog. Mi ćemo komentarišemo ako neko kaže da... Ne smemo, ja mislim da smijemo da kažemo neku reč, a nismo se mešali u sam predmet. Pa eto, svi sve komentarišu i svi smeju sve da kažu danas u Srbiji, a stalno uporno pričaju opozicija kako postoji ovdje nekakav medijski mrak, što je interesantno. I da ne sme ništa da se kaže. Prvo, ne može medijski mrak da postoji kada internet i društvene mreže postaju dominantni mediji. To je nemoguće kontrolisati šta sve tu se objavi što izaći. Tamo je potpuno neregulisana situacija. Da vi možete da uradite i napišete šta god želite. Van svakih pravila, van svakog pravila. Da, potpuno haotično stanje. Van neke civilizacijske norme. Da možete da imate lažne profile,
da se lažno predstavljate, da najgore vulgarnosti iznosite, da najveće optužene, da lažne vesti dominiraju, da napravite prosto detonacije sa lažnim vestima i sa provokacijama i sa raznim situacijama. Kako je ovaj kontrola medija? Drugo, dnevne novine, po poziciji te kako ima, medijski, pa evo kod mene na prvom mestu je ovaj kanal Šolaka i Đilas i sve, nije mi ni RTS, od uvek RTS bio broj jedan na kanalu. Meni je neki N1 prvi na... Sad, da li ja stisnem dvojku prvo? A stisnem je, naravno. Ali, znate, na broj jedan i na broj jedan kanal mi je N1. I kod mene, a na dva mi je, recimo, RTS. Da, isto je. To je to. I kažete, medijski mrak. Pa pogledajte nedeljnike. Pa svi su opozicioni nedeljnici. Pa svi su opozicioni. Da, vi kad objavite sliku predsjednika sa pretnjom smrću je stvarno nešto što... Svi su opozicioni nedeljnici. Eto, prolazi nekažnjeno. To hoću da kažem. Ali kad imate u Srbiji nekoliko miliona ljudi, ne znam, 3-4 miliona naloga na Facebooku, ne znam koliko na Instagramu, koji ima najveću progresiju. Na Twitteru nešto manji broj, ali tu je potpuno političko ludilo, mržnja, svašta se dešava. Imate, znači, milionski auditorijum na društvenim mrežama, koji niko ne može da na bilo koji način uređuje, cenzuriše, ne znam šta zabranjuje. Prateći istraživanja koja se tiču izvora informisanja, informacija za građane, po društvenim mrežama imaju stalnu progresiju, one stalno rastu. Štampani mediji gube tu bitku gotovo. Da, da. Televizija ima određene kapacitete, radio u toku onog, da kažem, radnog vremena kad su ljudi na poslu. Ili u autu. Zna se kad je prime time za televiziju do, ne znam, 8 ujutro 9, onda posle pada, ide radio, od 16-17 opet televizija kreće da raste. Ali društvene mreže su vam stalno. Svi imaju Android telefone, te pametne telefone. Internet je dostupan, nije to nikakva više stavka. Svi su online, što bi se rekao. I 100 aplikacija, 100 komunikacija. Kako pričate o cenzuri? Kako je cenzuri, čovje? E sad što bi vi da imate 5 N1. E to što nekom smeta što Pink ne govori što je N1. Pa to je druga stvar, ali dozvolite da i privatni vlasnik Pinka, dajem primjer, nemojte me zamjeriti što sam dao, što spominje druge televizije, ima neku svoju politiku, nešto drugo, N1 ima jednu stranu, ali vi imate daljinski upravljač. Tu čudesnu stvar koja vam daje mogućnost da imate preko 100 kanala, ne znam nije, i možda gledate šta želite? Nije to dva kanala, pa vi morate da gledate koga hoćete. Pa pogledajte koliko ima samo lokalnih televizijskih stanica. Koliko ima lokalnih televizijskih stanica u Vojvodini. Kakva je to konkurencija? Ogromno. 26. aprila nas čekaju lokalni parlamentarni izbori. I pokrajinski, ja se izvinjavam. Ja sam čitala neko istraživanje danas koje kaže da je trenutna podrška građana Srpskoj naprednoj stranci 53,6%, a ostali su tu negde oko 10%. E sad, da li je sad suvišno da spitam kako sam očekivanja? Pa bit će teške izbore. Za SNS će biti vrlo teške izbore. Stranka koja želi da pobedi, da ostvari dobar izborni rezultat, mora da čuva, će imati tešku kampanju, da će biti veoma teško da pobedi, posebno ako želite da budete i uspešni i odgovorni pre svega prema građanima. Izbori su laki samo za one koji ne idu da pobede, koji idu da se manekenišu, koji beže od izbora, koji se zadovoljaju sa nekim malim procentima. Stranka koja žele da ima podršku građana i da je odgovorna pred građanima, mora da računa da će imati veoma, veoma tešku kampanju. Interesantno je to istraživanje, ali da vam kažem, sasvim je drugo kad krene kampanja i kad krenu izbori, mi ne možemo se voditi time. Nesporno da imamo dobru popularnost predsednika i solidnu popularnost stranke, ali ako ne bude se radilo i ako stranka ne bude radila na terenu i u izborne kampanje, ne možete očekivati. Znači, ne možete sada ugasiti sve stranačke aktivnosti, probudimo se 27. aprila i čitamo izborni rezultat kao što je u istraživanju. To nije moguće. Če bi dosegao taj broj ili neki dobar rezultat, mora mnogo, mnogo da se zaprije, da se radi, da se razgovara sa građanima, da se bude prisutan, da se bude aktivan, da se rešavaju problemi, da se pokaže pre svega plan za naredne 4 godine. Šta je to što ćemo da radimo u naredne 4 godine, ne da pričamo samo što smo uradili. I ljudi hoće da vide šta će sutra biti, ne šta je bilo juče, nego da imamo ko nudi sutra bolju perspektivu, odnosno ko nudi izvesniju sutrašnicu.
I moram samo da vas pitam za kraj još jedno pitanje. Interesantno je da se za vaše ime nisu vezivali baš tako skandali, ovo koliko sam ja pratila svih ovih 8 godina. I većina ljudi, kad razgovaram sa njima, kažu da ste vi jedan od kulturnijih, a reći ću i normalnijih gradonačelnika, evo prosto ih samo citiram. Jel vam nekad palo značilo? Na pamet da kažete, šta ga to značilo? Da... Dosta mi je svega ovoga, trebalo se bavim advokaturom, šta mi je ovo trebalo? Pa ili nije. Ste zadovoljni što ste prihvatili toliku odgovornost? Pa ne, ja sam veoma ponosan na činjenicu da sam dva mandata gradonačelnik grada gde sam rođen, da živim ceo život, da su mi sinovi. Ja sam o tome mogao da sanjam samo i ispunjen sam i naravno veoma zadovoljan što sam i potpredsednik moje stranke. Moje ambicije su zaista onako ostvarene, ako smem da kažem. Naravno, čovjek uvek teže da bude i bolje, uspešnije, ali ne mogu kažem da nisam ispunjen zbog toga. Treći sam u istoriji gradonačelnik Novog Sada koji ima dva mandata u celoj istoriji grada. I to se ne pruža prilika svaki puta, rekao bih da ako budem dobro radio, da i potencijalni treći mandat može ostvariti. Naravno, vidjet ćemo šta će građani reći, šta će posle izbora sve biti. Da li sam normalni? Nisam, pa dobro. Pokušava opozicija da... Tako kažu, ja sam ne znam što god to značilo, kao što vi kažete. Pokušava opozicija da mi pravi, ja vežu neke afere, ali to je normalno, moraju nešto vam kažu, ne znam što je... Nije to bilo ništa strašno. Pa dobro, i ovo je izmišljeno, šta sad, morate nešto, posle 8 godina moraju nešto vam kažu, prosto, da ili ste ćelav, ili ste ćorav, ili ste spor, ili ste mršav, ili ste debel, nešto moraju da vam kažu, prosto, ne mogu da vam kažu, baš svi bravo majstore, neko vas ne voli, tako da je to prirodno. Ponašanje, rekao bi, stvar kućnog vaspitanja i ne može politička stranka sve da vaspita, to je nešto što nosite od kuće. Da je svako od nas ima neki svoj karakter, svako ima neki svoj senzibilitet, neko je glasniji, neko je energičniji, neko je smireniji, staloženiji, neko u najopasnijim situacijama je najracionalniji, donosi dobre odluke, neko bolje vlada u nekom haotičnom, da kažem, sistemu funkcionisanja, to je sve stvar individualna. Ja imam neki svoj senzibilitet, ne mogu sada, ja ne mogu da budem Aleksandar Vučić, mislim, to bi bilo nelogično i neostvarivo, tako da ja mogu da budem samo ono što jesam, a da budem srećan što imam takvog predsednika, ja sam to što jesam i trudim se da takav kakav jesam budem dobar saigrač na terenu i sa Aleksandrom i sa mnogo drugih ljudi, pre svega sa našim građanima. Evo, sa time ćemo zaključiti. Hvala vam puno što ste bili gost Stare Pazove i televizije Stare Pazove. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.